Kažem, iscrpela me gledaj za minut i po. Evo, ja, verujem mi za minut i po. Repliku, emisija traje da skoro dva sata. Teška ljudina. Znači, gledaj, snage nemam ti postoji, šalim se. Gledaj, odmah da krenemo jako. Imao si razgovor sa tvojim čerkicama. Imali smo prilike, pošto smo par naseto stajali kod govornice, da primetimo da je, pored bila i ženska osoba, tvoja Ljiljana, bivša supruga Ljilja, je li tako? Koju smo u par trenutaka mogli da vidimo. Svi znamo šta su ti čerkice rekle, šta su poručile. Ja sam prisustvovao posle, bio sam blizu tebe i vidio sam da si bio vidno uzrujen. Da li se nešto od tog poziva drastično promenilo ili si dalje u nekom kontaktu sa Mimom ili nekako prikrivate taj vaš neki, da kažem, imate sada neki tajni odnos? Pa nema ovde šta se prikrije, ovde je stvarno sve pod kamerama, a mi se ne krećemo negde tu iza. Ono, da li ste naučili očima da govorite, kao mnogi od nas što se ovako sporazumevaju, prijateljski da kažem. To sam ja juče i rekao, naš pogled nikog ne može da ugrozi ni spolja ni ovde, tako da dovoljno se poznajemo da i pogledom možemo jedno drugom da prenesemo i tu neku energiju i raspoloženje trenutno i mišljenje o nekim situacijama. Izvini, samo ću ti pre svega reći, da li si svestan i toga da, na primjer, da vas kamere prate, uopšte i parove, da često kamere prate, da možda i sama ta vaša neka nevidna komunikacija, ali da sama ta komunikacija i dalje utiče na raspoloženje tvoje dece, da li uopšte nešto menja? Mora budem brutalno iskren, ne može da utiče na raspoloženje dece zato što su deca mala da bi tako nešto razumjela, protumačila, te poglede iz daleka. Da li je to u stvari poruka Ljiljina bila preko Što se Ljiljane tiče, ja sam je najviše ovde povredio već do sad dovoljno da ne bi mogao ništa dodatno da je povređujem nekim pogledima ili površnom komunikacijom, jer sam je već ono što se kaže razorio emotivno. Mogu ti samo nešto dodati. Vidi, starija ćerkica ti ima 7 godina, jel da? 6,5, da. 6,5. U ovoj situaciji koja se tebi izdešavala, vjerojatno je majka djece, odnosno tvoja bivša supruga Ljiljana, morala da objasni starijem djetetu, koje već znamo kako djeca sa 6-7 godina, kako smo mi sa 6-7 godina već neke stvari i shvaćali, i rezonirali i osjetili. Vjerojatno je morala objasniti zašto majka sa djecom ide iz očeve obiteljske kuće. Zašto je takva situacija? Di je tata? Neke stvari je mala vjerojatno shvatila iz maminog razloga. Zašto mi idemo sad? Razumiješ, ako su otišla u neki drugi stan. Vjerojatno mama trebala reći tata tamo di je otišao u reality da zaradi. Upoznao je, nažalost, drugu djevojku, ovo ono, to ništa ne znači. Mislim, mogu pretpostaviti kako je dijete saznalo. Nije sigurno dijete uzelo daljinski upravljač i gledalo zadrugu. Nije, ali smatram da Filipe... Od septembra do sad pa vidjelo sve. Filipe, smatram da je nekad negde naletela, da jednostavno i to negde preko dana što se pušta, gde smo mi na doku ili ručamo zajedno ili sedimo, pričamo zajedno, da je negde sigurno ona naletila ili da ima mogućnost nadalje da naleti na tako neke scene i ja to jednostavno nju ne želim da priređujem. Što se tiče pogleda, ona tu nju ne može da remeti ništa. Nju kao nju, koja mi je najbitnija na svetu. Njih dve, naravno. Što se tiče te površne komunikacije, također ne može ona da skapira šta, kako i da je to remeti. Ja se sjećam, Grujo, izvini, ali sjećam se sebe sa 6-7 godina, pa nešto ono... Mama ili tata pričaju o nečemu, ja kao ajde u svoju sobu, pa ono, čuješ kroz hodnik, priškiljiš kroz vrata. A i dan danas pamtiš te situacije. Da, kako ne, pa nešto kad je... Isto. Naš ono... Ali ne to, nego razgovor, pošto sam ja slušao... Ja mislim da sam imao 6 godina kad je pokojni Simeon rođak od moje majke tu sa Fruške gore, desila se jedna tragedija. Pa onako su gledali roditelji da sakriju od mene i sestre, ali smo bili mali, da ne znamo baš neke detalje. Pa uvijek nekako naslutiš, čuješ, osjetiš, kroz kuću ne može. Kad je razgovarala Ljilja sa svojima ili sa tvojim roditeljima, da djecu, ne znam, ide u vrt. Ne kažem ja da ona negde nije načula nešto, ali opet kažem, ja sam toliko... Mislim, načula sigurno čim je rekla djeca. Toliko katastrofu napravio u prethodnih, ne znam koliko, eto kad je to počelo, prethodnih 6 mjeseci. Da meni, da ja sad ništa nešto ekstremno ne mogu da ovde popravim ili ublažim, ali mogu da ispoštujem ono što me ona zamolila da ne radim više te neke stvari. Ja naravno smatram da je to i na asistenciju Ljiljane, da više
ne ležem s tom ženom u krevet, da nemam neku intimu, da nemam poljubce, da nemam blizak odnos koji eto može, kažem ti, da ulovi one i preko dana da prođe to pored televizora. Izbog priče, da nas vidi okoline, izbog kako desu. Sedimo, kako ručamo i ostalo. Što se mene tiče, ja, to je ono prvo večer kad sam ustao i rekao sam, ja ovdje, što se intime tiče s njom, sam završio svaku priču. Što se tiče razgovora, imali smo tu svađu, to je katastrofalna moja greška, neće dolaziti više do toga, ali da će biti nekog površnog razgovora i u prolazu nekog dobacivanja u smislu nečega što se meni ne svidi ili što se njoj ne svidi da bi smo ostali, da bismo održali tu našu ljubav, jer ja moram da razmišljam i o njoj na neki način i da ako smatram da treba da održim ovo što sam gradio ovdje zbog čega sam srušio ono tamo, smatram da tu površnu komunikaciju, što se evo mi najnormalnije, ne znam, pričamo, ostavila sam hleb tamo, ne znam, ovdje ti on joj kažem uzmi kečup. Izvini, ali misliš da mogu da se ugase emocije za ova dva mjeseca? Ali usputno, znači nema sedenja jedno pored drugog priče, nema klope jedno pored drugog, nema toga što da li, možda... Da li sam, mogu sam da se ugase emocije do, u narodnom periodu? Pa ako su jake, obostrano, koliko misliš su... Misliš da je ovo jedan veliki test uopšte? Ja, možeš ti ovo je najbolji test za nas dvoje. Ja možeš ti... Čekaj, ti planiraš kad izađeš napolje da budeš sa mima? Da. Ja sam mislio da je tvoja odluka nekako drugačija. Ne, pa Filip, kažem, ja sam od prvog dana da to govorio kad sam ustao ovdje. Kad god dođeš u neko iskušenje, u nešto, da se sjetiš nekih loših stvari, da se sjetiš da upališ zdrav razum i da jednostavno sameljaš i samu pomisao na neki korak napred prema nekome koji je za tebe, po tebe poguban i loš. Vidi, Filipe, ja samo... Ja bi shvatio da je sve između vas bilo super. Vi ste i tekako imali rasprave, i tekako imali svađe, i tekako ona imala izlete, ka Dinu, ka Zoli, ka ne znam, Sandiju. Ma imala je ona katastrofalne, da, postupke. A pa brajo, ne znam. A zamisli sad, ali ako je tako, izvini, dana... ako je tako ovde, pred tvojim očima, zamisli šta može, do čega može, da uzmemo, eto. U obzir da može u situaciji kad ne provodite vreme napolju zajedno. Zamisli ono što vidiš pred vidi, tvojim očima. To je dobro pitanje. Evo sad ću biti potpuno iskren. Ja sam juče u prolazu njoj... Ti kažem onako najiskrenije... Da, evo reći ću ti iskreno. Ja, samo da ne produbljujemo to. Ja sam u prolazu juče, ono kad se mimo ilazimo u toaletu, njoj rekao ti si koketa pa si koketa, a ja razmišljam o spolja. I razmišljam kako će, znam da ti nećeš ovdje napraviti sranje jer više niti imaš izbora, niti imaš više prostora da napraviš to da te neko osudi opet, pogotovo što pričaš koliko me voliš, ali ja razmišljam o spojnom svetu i o tome što smo pričali da ćemo napolju, rekao, meni se ovo uopšte ne dopada šta ti radiš. Nebitno šta je to bilo, ja sam njoj ukazao na taj način, tu se završila, bukvalno smo pričali 10 sekundi u prolazu i to je to. To je odgovor na ovo tvoje pitanje. Da, meni stoji u podsvesti to, jer ja znam kakva je ona ovdje, da voli da koketira, da jednostavno voli da zavede. Mislim, nemoj me krivo shvatiti ono što sam ti ja rekao kod bazena. Samo sekundinu. Ona je, generalno može biti draga i ovakva i onakva. Ona je za nekoga možda najbolja na svijetu, za tebe je pogubna. Po tebe se pokazalo da je ona pogubna. Ako ona po tebe pogubna, što ti bi dalje nekako vidio perspektivu i budućnost sa nekim ko po tebe nije dobar, koji iz tebe ne izvlači nešto dobro, ili da provaljuješ u WC, da ju opsuješ, da se svađaš sa njom, to je izvlačenje lošeg iz tebe. To da ona ode ka drugom nekom muškarcu nešto je isto loše sa njene strane, znači da niste zadovoljni, sretni. Jel nije logičnije da umjesto da gledaš perspektivu i budućnost sa njom, gledaš perspektivu i budućnost sam ili vraćajući se svojoj porodici? Ja se supruzi svoju bivšu neću vratiti, ja sam to već rekao. Što se tiče dece, naravno na prvom mjestu i kad izađem, naravno sve što se tiče njih na prvom su mjestu. A što se tiče nje, mislim da njen kraljni cilj kad radi takve neke stvari nije loš i zlonameran, ali da jednostavno nesvjesno i iz gluposti pravi te situacije gdje se ja osjećam loše. Ali mislim da krajni cilj, eto i to koketiranje, to mislim da ne bi preraslo u nešto da bi ona s nekim završila. Što me nervira? Ovdje kod njega i kod mnogo ljudi. Zaljubljen čovjek i zaluđena glava traži pozitivno onom negativnom ovdje. Ne, ona je takva. Kapiraš? Ona jeste zaljubljena u tebe i volite. Činjenica, zaljubila se i zavolela te. Da, ali ona takva, koketna je.
To jest. I to se da, neće. Da, znaš šta mi ide na kurac, šaj. I ti si isto bio primjer toga. Prema nekom koji ti je najbolji na svijetu i najbolji prema tebi ispadneš loš, a prema nekome koji je po tebe ološ, ispadneš naš ono dobar, praštaš, ideš, gledaš, bude njinje, njanje. Teraj to u pičku materinu, da moram reći u popodnevnom programu, jebi mamu ako treba. Tera jebote led, pa ne znam, pa razumiješ muško si ako vidiš da se hiljadu situacija izdešavalo loših. Ako vidiš da je ta djevojka sa 3-4 muškarca skoro završila. Jebe mu mamu, ona može biti za nekoga najbolja. Ona će možda sutra biti nekome najbolja. I možda ima ona, razumiješ, materijala da bude odlična žena, supruga, majka, djevojka, ali nekome, ne tebi. Znaš šta je problem? Ja razumijem šta ti pričaš i donekle jesi u pravu. On veruje u to da će uspjeti da promijeni to vjerovanje. Ali problem što ona je nekako podijeljena ličnost. Postoji ona mima koja je dobrica jedna, koja je prema meni perfektna i za koju bi mogao sutra da dam ruku da mi ne bi ništa uradila, da kažem, iza leđa. I postoji ona druga koja se pali na trenutke, na primjer kad popije malo alkohola, kad smo u svađi iz nekog inati. E, ta loša mima pravi ono što je ona meni napravila ono večer. Što ne ideš na ježa golom guzicom i jež je simpatičan i sladak dok ti ne zabode bodlju do kosti. I to se slažem. Očigledno da ću ja morati da popijem tu bolju da bi se totalno, da kažem, popićeš ti mnogo bolje, veruj mi. Od nje. Ja ti kažem, ili će biti jednostavno kako ja razmišljam. Ja jedno čekam, pošto, eto kažem, kolege smo i smatram te za jako, jako dobrog pevača i uopšte i tekstopisca. Također najbolje kvaliteta. Mišljenje ima o tebi to znači. Najiskrenije, kažem ti da si ovako super momak i, znači, bilo bi mi žao da gledaj, ostavljamo sve to po izlasku iz zadruge, znači čućemo se, rekao sam ti, samo ćeš mi jednu poslati poruku, a znam kakva će to poruka da bude. To sam ti rekao u više navrata. Mislim, na šta je što... Žao mi je što, znači... Na šta mi je samo žao što Gruja je imao stvarno ljude koji, ja sam ti rekao, isto mogu sam ti dati iz svog iskustva, jer ja isto nekad gledam kad mi neko govori samo u teoriji, a u praksi nisam vidio neke stvari, lapo, znaš, i ne doživljavam ga toliko koliko kad mi govori neko ko je prošao u praksi. Normalno da mi je drugačije kad mi priča o fudbalu, sad karikiram Dino, koji ga je igrao, trenirao, koji ga razumije, nego da mi dođe neko koga samo gleda na televiziji i ko ne zna da šutne loptu, ali zna, u teoriji je jako dobar. Ali ti si imao Mikija, Janjuša, Ša, ne znam koga još. Ja sam ti govorio, ja nisam imao priliku ni da budem u braku i da neke stvari i ovo i ono. Ali, kako bi ti rekao, isto sam neke greške napravio. Vidio si prošle godine kakav je odnos bio, mogao si ako si pratio, kakav je odnos bio Maje i Janjuša, gdje sam ja gledao situacije i upustio se. A govorili su mi neki, nemoj, okej, super prijatelj, ovo ono, proćeš ko bos po trnju. Neke druge, da ne napominjem situacije, isto sam, sam par ljudi me odvelo sa strane, reklo mi, razmisli, malo upali zdrav razum što se tiče nekih stvari. Nisam, opekao sam se, isto sam ti rekao. I nimao sam nekako nade u tebe, ajde, možda si lud isto, jedan put, drugi put, 15. put, 20. put, ali 21. put ćeš reći, ma ko te jebe, ne, i gotovo, i ostaćeš pri tome. Mada, eto, ti imaš i sad 2 mjeseca nakon samog kraja. Znaš šta, care, ne možeš ti nikoga da menjaš. Koliko god ti želju imao, ako sama ta osoba ne želi da promeni nešto ali kod sebe, to je počela je da menja u poslednje vreme neke stvari. Koliko god ti želeo, tvoja želja tebi daje za pravo da ti vidiš promenu. A u stvari promene nema, da. Čim ti glas, tvoja želja tebi to daje za pravo, a to nije ono što je realno. Možda je tako, vidi, možda ću ja kad izađemo da ovdje reći za sve ste bili u pravu, ali možda će se ispostaviti da ono u što sam ja verovao... Možda će to biti uspjet napolju i biti najsretniji par. Možda, ja u to verujem. Ali znaš koliko je to posto? 3. Ali se dešava. Okej. Da. Ja razumijem vas šta mi govorite i hvala vam na savjetima. Ja ti kažem, ne kažem ti ono... Nije zlo namjerno, to je kad neko gleda sa strane ko možda može bolje da vidi nego ja ovako, ko sam zaljubljen, razumiješ, ko voli. Da. Znači, došli smo do zaključka da ta trane više neće biti. Da. Ni od podadi. Do kraja zadruge. Grujo, hvala ti što si bio gost. Hvala vama.
Ništa, o ovoj temi će se polemisati i pričati. Više ja ti pričam nego on, ali... Da, ne, gledaj, ja želim od srca, znači nekako, i krenem i mnogo bih mu toga još rekao, ali davit ću. Znaš koliko sam razgovarao zadnje vrijeme sa njim, šta? Ali džabe, džabe. Išao sam šetat, sjedio sam kod bazena, sjedio sam tamo kad smo ja i Ana bili dole iz Ola. Stalno te zovem, stalno pričam s tobom na tu temu. Hvala ti na to, vidim. I nije da vlatim mimu, da nešto, da ovo... Ne, ništa, naprotiv, nego ti pričamo... Ja čak naprotiv, ja kažem, meni ona draga, meni ona simpatična, meni ona i nije neko... Čak i nekad kad ju se uvrijedi ili nešto, nije neko ko će baš ono nisko udarati ovo i ono... Znači, ono, okej, mi je simpatična, jeste malo panglu, ali... I meni ona gotivna i draga mi, sve to mogu da se posvađam sto puta i sto puta se izmerim. Ona jeste jako draga devojka. Ona je kao ortak, super. Ali kažem ti, po moje neko mišljenje da nije osoba za jaku, stabilnu vezu, za brak sutra, a... Pogotovo ne za čovjeka koji ima to i za sebe. Porodičnog čovjeka, totalno, ono, bez obzira na to što si uradio, jebi ga, desilo se, zaljubio si se, ne možeš da se ubijaš. Osvijestit ćete se kad izađeš odavde, prvi put si ovdje, kad izađeš odavde, u takvom šama realnosti, odnosu, pa kad dobiješ šama realnosti, pa ćeš vidjeti kako idući put, iduću godinu ovdje da dođeš, ćeš funkcionirati. Pa ćeš onda ti biti taj šam koji će možda nekom razumeš, isto ovo govoriti. Hvala ti, Grujo. Ostavljamo prostora da ajde, ćete biti i vi u pravu i ja. Vidjet ćemo. Da, Matora, ako može, Matorić. Samo, eto, aha, da se zakonim na pozivu, da pozdravim svoju porodicu, prijatelje i još jednom da im čestim Uskrs, ne znam da su čuli. Eto, sad vam kažem, volim vas. Ćao, Grujo, ako može, Matora, da nam se pridruži. Taman, eto, da iskoristimo ovo vreme da popričamo malo o njenom odnosu sa njenom dragom Aleksi, da nam kaže još par stvari koje je htjela. Tako da, Matoriću, mi te očekujemo.